dosta trikova, magije, iluzije. Predstava je interaktivna, gde će aktivno učestvovati naši drugari, najmlađi naravno, ali uživaće njihovi roditelji 100%. To jeste zapravo najteže, ali je nama najlakše, zato što smo profesionalci u tom poslu, tako da ono, radimo svakodnevno, tako da je za nas mači kaš. Pored svega ostalog, danas je asistentkinja Natalija sa nama i radit ćemo jednu Hudinijevu iluziju koju ljudi uglavnom nemaju priliku da vide na našim prostorima. To je ono bežanje iz lanaca, katanaca i tako dalje, na neki poseban način. Mi smo to malo unapredili, ono, za razliku od Hudinija koji radio to predstavljeno je vrhunska stvar. Naš program se zasniva na tome, na jednom show, interaktivnom, gde na kraju trik poentira.